Gospodine Toliću, u komunalcu uvek nešto novo. Vi ste najavili ove mobilijare i evo stigli su. Da, to je još jedna od onih nabavke o kojima smo govorili. Stigla je celokupna količina, dakle 54 kanti za smeće, 24 klupa i 12 žardinjera, dakle sve ukupno 90 komada. Vrednost je negde oko milion dinara. Namera nam je da pre svega postavimo taj mobilijar u ulicama koje smo već radili, evo tako i dali im drugačiji izgled. To je ulica Danila Kišović, Save Kovačevića, verovatno jedan deo i dole u ulici Kapetana Karanovića, da opet negde u centru rasporedimo, jer ima dosta toga. Nešto ćemo dole oko pijace, sa onih 90-ak stotinu komada od prošle godine, znači to je već skoro 200 ovako lepo žardinjera, kantica i klupa, bit će grad lepo pokriven i mislim da će to izgledati lepo, da deluje baš kao ulaz. A normalno ima i svoju ovu funkciju. Da, rekao bih da ste uniformisali grad, da skoro svuda je ovako. Da ste uniformisali grada, je skoro svuda. Da, pa ovako. To nam je namera, znate da smo imali i te će ostati one kantice male na banderama, one će ostati, ali su one male i sa ovima ćemo povećati taj prostor gde se može odlagati smeće. Imali smo one kante za smeće sa onim drvenim delovima koji su toku noći ljudi skidali, ružili i tako dalje. Ovo je jedna lepa, eto, ispade trajna varijanta, evo, od prošle godine nemamo nikakve oštećenje. Tako da je, eto, to jedan lepi deo našeg posla, već od sutra i tokom naredne nedelje ćemo gledati da to rasporedimo. I trebalo bi da do kraja mjeseca stigne taj veliki kamion, sličan ovome. Otprilike će to biti ono što smo očekivali u maju mjesecu.